Najlepši dres na svijetu. Treba taj da uzmem. Nema lepši dres. Može posle slika. Da dođe i da svečano otvori teren koji od danas nosi njegovo ime. Molim vas samo za veliki aplauz. Pazi na prste. Bravo, i teren je svečano otvoren. Nikola, izvoli. Ništa, prvo da se zahvalim svima što ste došli. Zaista mi je velika čast što vas vidim u ovolikom broju. Iskreno to kažem iz dubine duše i ništa. Zahvaljujem se kompaniji Mozart što je uspela da izgura, da odrade ovu kampanju, da uskladimo neke naše obaveze, prvenstveno moje, a potom i njihove, i da se nađemo danas na ovom mestu i da otvorimo jedan teren koji nadam se da će, koji sad vidim da izgleda poprilično lepo ove koševi table, sve to, tako da mislim da će zaista služiti i omladini u Subotici, što je najvažnije, tako da, eto, toliko od mene, nadam se da ću ja uspjeti da odigram neki basket, sumnjam ove godine, ali možda tamo negde posle prvenstva ili sledeće, i to je to. I krenuli. Ljudi, malo izostavio pauzi, ajmo. Kao i za Luku isto. A, da, to je to. Svaka čast. Te nemojte na brzinu, skoncentrišite se, polako, šutnite. Ja
Sića 2 je. Dobra. Osim se stvarno sjajno. Kao što sam rekao tamo, zaista sam zahvalan i kompaniji Mozart i svima koji su učestvovali u ovome, ne znam, gradskim ljudima iz opštine ili koga li već koji su dali sve dozvole i činili da se sve ovo omogući, jer zaista mislim da je ovo jedna sjajna prilika da napravimo što više trena, da napravimo što više, da damo deci što više mogućnosti, pa ako neko zagrize za košarku, zašto da ne, neka ima barem sve moguće, sve ove moguće opcije i uslove da uspe u toj oblasti. Mislim da ovo to stvarno lepo izgleda i uradili su to totalno korektno i eto, zaista sam počastan. Samo sam još želeo da kažem povodom, iako ovo možda nije neki teren na kome sam ja započeo, pošto sam ja iz Nacije Aleksandrova, to sad znaju ovi koji su odavde. Jednostavno taj teren se bio sredio pre nekoliko meseci ili kada već, tako da mislim da je ovo jedna i dobili su obećanje od istih tih ljudi iz grada i gradskih vlasti da će tamo da se postavi ta podloga, tartan, ta neka guma, tako da držimo ih za to obećanje, pošto sam ja iz tog naselja isto, a mislim da je ovo jedna sjajna prilika da napravimo još neki teren, da ako će da se stavlja taj tartan, da ne radimo dupli posao, nego da eto, na što više lokacije u gradu, deca dobiju priliku da igraju košarku i dobar basket. Pa mislim da je to izuzetno važno, mislim da ljudi ne shvataju koliko je, da ljudi ne shvataju gde deca počinju, gde košarkaši počinju, mislim sve je to lepo kada ti vidiš u arenama koje su sa ne znam 20.000 ljudi, arene, pioniri, ne znam, Ulker arena, gde god šta god, ali zapravo se počinje ovde, ovako se počne, neko uradi neki potez, nekome se svidi, neko zagrize za to, neko ostane u tome, da sve od sebe, svaki dan dolazi i eto, to je suština svega po meni. Što smo obnovili i svečano otvorili teren, naročito pred okupljanje košarkaške reprezentacije, jer se nadamo da će Nikoli kao rođenom Subotičanu biti dodatni podstrek za još jedno osvajanje Evrope. Kompanija Mozart dosta ulaže u sport i trudimo se da košarka bude i dalje na trofejnom putu, jer iz prakse smo spoznali da veliki majstori kao što je sam Nikola Kalinić su započeli svoju karijeru na terenima u svom kraju. Naš cilj je veoma jasan, a to je obnavljanje 100 terena širom Srbije. Ovo je 43. teren u pitanju i želimo da pošaljemo jasnu poruku o vrednosti društvene odgovornosti i bavljanja sportom u Srbiji. Hvala vam.